Ja sam Borislav Zeković, profesor u penziji. U toku te dijete, da tako kažemo, bilo je sasvim pristojno, jer sam mogao da jedem sve osim skroba, šećera i alkohola. I sve drugo sam naročito, a ja volim masniju hranu i tako da sam sa lakoćom to sprovodio. Što se tiče rezultata, oni su jako povoljni za mene bili, jer sam oslabio, što je za mene bilo vrlo bitno, jedno 7-8 kilograma i u struku sam se malo smanjio se obim, jedno 4 cm, tako da je to uticalo verovatno i na sve ostalo. Pritisak se smanjio, imao sam ranije pritisak negde do 190, sad mi je pritisak pa jedno 30, negde oko 160, tako. Ja sam 87 godina i meni se ljudi čude kad ja kažem da sam to sve postigao vrlo jednostavno. Ranije sam išao u stepenice tako da jednu nogu dovedem do druge, pa onda ovu opet jednom idem napred, pa ovom drugom do nje. A sad koračam normalno u stepenice i niz stepenice jednu za drugom nogom. Puno mi je pomoglo. Ja bi to stvarno svakom preporučio.